Ja se nadam da ne mislite da ja imam nešto zlonamerno na umu kada pokušavam da nađem, da skrenem pažnju na nešto što mislim da je važno. Ja nisam shvatila ovo mišljenje poverenika na isti način kao vi. Vi kažete njegova jedina osnovna primedba je bila bezbednost podataka. To jeste bila jedna od primedbi i hvala vam što ste to izmenili, ali ja ne mislim ni da je jedina, ni da je bila najvažnija. Ja sam pak shvatila drugu stvar kao najvažniju. Objedinjavanje malih baza podataka u veliku bazu podataka samo po sebi predstavlja obradu podataka. Kao takvo mora da bude jasna svrha te obrade i mora biti zakonom propisana svrha te obrade. Ne podzakonskim aktom, nego zakonom. Znači, zašto Batut treba da ima uvid u apsolutno sve podatke koji se tiču svakoga od nas, a koji su zapisani u ove tri baze o kojima ste pričali, znači i RFZO, i kartoni, i ne znam šta beše treće. Zašto je njima neophodno da oni imaju uvid u sve to? Pazite, u svetu se smatra, znači, vrlo osetljivom tom obradom podataka kad male baze stavljate u veliku. To je vrlo, vrlo onako jedan signal, alarm, postoji opasnost, zato što se povećava rizik zloupotrebe. Ne znači da će nje biti. Ne znači da svako objedinjavanje u veću bazu nije svrsishodno. Znači, uopšte se ne radi o tome. Radi se o tome da ako se to radi, onda moramo da propišemo svrhu i to moramo da propišemo zakonom. I nije dovoljno propisati ko je rukovalac podataka, da je to sad Batut, i ovlašćeno lice je to i to, i ako nešto procuri, kaznene odredbe su te i te, nego upravo ovo o čemu je kolega Korać pričao, a to je ko ima pristup kojim podacima? Zašto u Batutu treba da vide sve? Zašto moraju da vide sve? Zato je važno propisati svrhu. Jer ako znamo zbog čega se to objedinjava, zašto njima trebaju svi ti podaci, onda možemo da vidimo da li je celishodno dozvoliti im uvid u sve podatke ili napraviti neku nivelaciju, ovo mogu da vide, ovo ne mogu, jer krajnji cilj je da zaštitimo veoma osetljive podatke. Znači, zdravstveno stanje, vrlo, vrlo osetljivi podaci, ne bih se ponavljala, o tome smo već pričali. Znači, molim vas da ne reagujemo na, kao da ja sad želim nešto tu sad da zlonamerno iskritikujem. Zabrinuta sam, vidim dva put čovek pisao i ovo nije nigde ušlo u neke izmene i dopune ovog zakona. Mislim da bi trebalo. Hvala.